Dobro jutro. Kad cisterne idu onda zapirati? A? Vi mi odgovorite kao ministarka, ja ne vozim. A šta vi snimate? Molim? Šta snimate? Vas. Što? Po, interesantni ste mi. Ja sam novinar. A šta mislite, sam špijun? A? A šta ste vi? Izvinite, ko ste vi? Ko ste vi? Ja sam Nenad Paunović, novinar. A vi ko ste? Nebitno ko sam ja. Pa kako nebitno? Kako je ne, što je pa, nebitno? Službeno vozilo. Šta ako je službeno vozilo? Na sred puta službeno vozilo? Da. A što na sred puta? Tako sam steo. Tako si hteo? Pa neka me kazne. Kako neka ti kazne? Što policajac dozvoljava na sred puta auto snim? A ko ste vi da pitam? Svanje bre auto dati. Nemoj me, ti meni bre da govoriš. Šta nemoj? Nemoj bre da mi govoriš. Ja stariji od tebe, prvo lepo. Iako si novinar, ne, nisi Bog. Nisam, apsolutno. Ko kaže da sam Bog? A vi jeste Bog? Marš, bre. Hvala.